Nikola, mogu i tebi da postavim pitanje. Ne bi mogli sad. Eto, zaplakao si nakon ove pobjede Demonde Lesta. Zaista verujem da ti je, vidi se da ti je mnogo drago. Pa ja sam rekao to davnih dana da sam ja sve svoje velike pobjede, sve svoje velike poraze doživao u ovom sportu. Tako da je svi ti ljudi koji su ovde bave ovim sportom sa mnom, oni su svi moji drugari, prijatelji, kućni prijatelji, da ne kažem, tako da svi oni doživljavaju isto koji ja, tako da mi se ovim bavimo iz hobija i ovo je nama jedan povod da se mi zabavljamo i da se mi družimo i da uživamo u životu. Da li si nešto poručio italijanskom vozaču, pošto je zaista odradio sjajan posao? Pa da, kod nas je jako jednostavno, ako ne dođeš prvi nisi nikoji. Tako da, šalim se, naravno, kao što je kolega rekao, Vlada rekao, on je u top 10 najboljih vozača u Italiji trenutno sa ne toliko velikim brojem vožnja, tako da normalno moramo se zahvaliti Francesco Aleksandriniju koji je naš veterinar, koji dolazi već 3 godine kod nas da nam pomaže. Normalno tu su Nemanja i Miloš koji su, ja neću da kažem, ali stub neke naše priče i stub neke naše neke, kako da kažem, osnovica neka naša koje bez njih mi ne možemo da funkcionišemo. Moj otac, normalno, Branislav Jokić i strika Slobodan Jokić koji su tu zasluženi za neku organizaciju i normalno kolega i ja koji smo tu zasluženi da sve to pogoršamo. Normalno Vladimir Pribić koji ja sam zbog njega zavoleo ovaj sport i zbog njega ja se ovim bavim. Tako da eto, ovo je jedan veliki uspeh za nas. Kao što sam rekao, ja sam svoje najveće uspehe i najveće neuspehe doživao u ovom sportu i oni to znaju i oni mene uspiju da kontrolišu koliko toliko. Za kraj sledi i derbi u Somboru, naredna pobjeda. Pa dobro, sad nismo neki favoriti, ali nismo bili ni ovde. Tako da nadamo se čudu. Ali eto, što se kaže da trka je derbi, je trka života, ne pobedi najsrećniji nego najbolji nego najsrećniji, tako da vidjet ćemo šta možemo da uradimo.